wiring, tako da svakako... Da, sve je prevaja. Sve, ovo ćemo samo nove magneti, novo kopiranje. Da. Generalno, sve privajanje, samo ti je pogon vrata. Ovo to sve izašlo u klem kasno, onu staru. Samo ćemo skidati i obeležiti šta je šta. Pa, ili ne sjećam se kakva je tačno klem kasno. Posle ćemo da vidimo kada otvorimo šta smo dobili. Ona na ovako što u stranu stoji? Ne, ona je oborena ovako. Aha, ovako. Da. Kabel, odnosno kablovi, bilo ih je 3. Sada sve to zamenjeno jednim. Njega ćemo posle da lepo fiksiramo. Doveli smo ga u mašinsko odeljenje i kad budemo postavili novi orman, onda ćemo ga i, evo ga tu, onda ćemo ga i uvezati. Ovo je staro upravljanje koje skidamo. Na njegovo mesto dolazi novo, tada ćemo to da uvežemo. Eto, nisu okrećili. Mislili su da niko nikad neće da vidi, ali eto. Stavit ćemo sliku. Nisu da, može. Da se ne vidi. Ajmo po ovaj drugi. Ovo je već, može biti. Sad treba izmerimo samo da vidimo, može stane. Mislim u vis. A gde se kači? Aha, kroz ovo. Dobro. Čekaj. Ili ovo gore. Tu prvu koju si htio. Tako bi trebalo. On je sam vukova. I evo nas. Povezali smo dobar deo ormana upravljanja, ostalo je još XS5, ovo je, samo da vidimo šta smo rekli da je to krajnji prekidač i ostalo nam još da povežemo kontakte kabinskih vrata i da uvežemo kabinski modul, odnosno na same kabini ono što treba da uvežemo, to je sigurnosni krug i ostale komponente, upravljanje vratima i tako dalje i tako bliže. S tim što moramo još proveriti i da li će dobijati sam kontroler pripajanje, sam kontroler vrata koji radi na 220. Ostalo je još da vežemo od sigurnosnog kruga kontakt vrata, to su ova dva. To su spoljna vrata, kontakti prilaznih vrata. Sad ćemo da vidimo. Sad ćemo njega povezati. I to je što se ovoga tiče. Samo moramo još proveriti 220 volti na samom pratećem kablu, gde ide i tako dalje, tako dalje. Danas bi trebalo da, ako ništa, bar uspemo da pomerimo sam lift, odnosno da neke osnovne parametre, osnovne stvari radi. Dok
dok ćemo sutra podesiti pristajanje i namestiti sve ono što je neophodno za dalje rad. Evo, malo smo završili ovdje, samo nismo trebali ovako. Ćemo morati da ispravimo. Imamo dovoljno dužinu kablova, što je srećom nismo morali da produžavamo. Kolege koji su montirali lift prvobitno su ostavili dovoljnu dužinu da može da smo mogli da iskoristimo sve to. I što se tiče sigurnosnog kruga, mi smo to povezali. Ostaje da povežemo sada gore na kabini i ono što je zanimljivo kod ovog lifta je to što pored standardne opreme ima i GSM modul gde ćemo staviti karticu pa će moći da se poziva iz same kabine u slučaju zagljubljenja i tako dalje. A to ćemo sve naknadno podesiti, trudit ćemo se da sve to radi onako kako je zamišljeno. Ovo je novi kabinski modul, odnosno tu ćemo povezati naš prateći kabel kao i prethodno instalaciju koju smo stavili odnosno tu su ampule. Ćemo to razvući, povezati kontroler i postaviti sve. 3 je open. Jeste. Ovdje nam je na drugom je otvaranje. Sad je stvar u tome što ovo izgleda radi na 12. Igor je otišao dole da po prvi put uključi. Može, jesi stavio osigurače? Stavio osigurače pa da probamo. Samo ga prebaci na reviziju tamo. Igor je otišao na... Tamo i treba da bude. Neću, ovdje nek ostane na normalno. Stavi kod tebe na povratno upravljanje. Stavi kod tebe na reviziju. Digni osigurača na tabli. Ček, sad ću da siđem. Ali nema šta ni da bude. Šta? Ne znam da li treba, da li ovo napajanje ovdje ima neko. Da li ne vidim dio ovdje nikakve. Ovdje nema šta. To ti je svetlo kabine, prekidač komande. Dobro. Ništa, idemo dalje. Čekaj. Šta? Šta je to? Ne znam. Izbiješ? Da. Kad će biti grejač? Misliš? Pa. Ajde, digni ga šta. Moraš. Prekidač ajde. Ništa nije palo. Ajde. Vrati. Dobro. Može. Pa mislim... Mislim, ne mislim. Jesmo majstori ili nismo? Gledaj, samo da ne krene, ako čuješ da pali pumpu. Ako čuješ da pali pumpu, znači ne valja. Evo ga i prvo paljanje. Ajmo da vidimo gore šta smo radili. Samostalno, to je važno. To je važno, da.
Ajmo da imamo gore šta smo uradili. SR jest na povratnom upravljanju. Imamo i svetlo kabine, ventilator do duše ne radi. Tačno. Da li nam radi kontroler? Vidi, radi. Vidi, radi, boga mu. Samo da imamo šta piše. Piše da je okej. Ajde da mu kažem. Njemu je super. Ne, kažemo mi njemu malo. On kaže open, tačno. E sad, da li ovdje ima nešto da padne ako krene? Nema ništa. Pošto je dole na povratnom upravljanju, ćeš bolje da ga probamo iz mašinskog udjeljenja da li ide. Mislim zbog pumpe i svega. Možda slušamo. Da li da se hvala? Trebao bi da jeste. Krene na dole. Da. Eto ti sad. Vodi računa, nismo vratili kanalicu. Može? Probamo. Znači nismo zatvorili sigurnosni krug. Nema pomoći. Znači nema neki Nije stop na kabini. stop na kabini. Može biti stop u jami. Može biti hvatač. To nije. Pa to nije. Gdje su vrata ostala, ali nije, to je prva linija. Ne, pričaj da moram da ga čupam. Jesi. Ovdje je bilo stop. A sad ima. Može? Ajde probam. Dobro. Ima sigurnosni krug. Aha. Ceo. Dobro. Ne mora se dobro. Čekaj. Sva sreća. Pa ništa, ima bypass vraća šta. Ne. Treba nam konzola. Idemo još malo. Idemo još malo. Moramo da vidimo šta piše. E pa, ništa, Igor ode po konzolu, mi ga čekamo. Verovatno će da grde kod kuće što li. Aj, skidam. Hoću. Da. To ćemo sada vidimo u podešavanjima. Ja sam. Evo ga. Nema on uopšte, nije mu programiran taj ulaz. Samo ovo treba da podesimo da zna šta treba da uradi kad je na tom ulazu. Sad ću vratim. Može? Odlično, probaj ga. Može. Ajde. Ne, drži. Dobar, ajde drži gore malo. Da. Ide malom brzinom, slobodno. Kod tebe i dalje na povratnom, jel? Jeste, znam. Vraćam na normalno. Odlično.
sad radi. Da. Nismo stigli do kraja puta, nema dalje. Mi niže imamo sreće. Da. I imaš radi. Dobro, nije po telefonu. Daj, sidni. Sad 60 odavde. Za posljednju stanicu. I toliko. Idemo dole. Ne, može. Znači 60 od njega. Hvala na magneti. Zaleteni negde. Pa jeste, ima jedan orman dole, ima... I jedan na kabini. Nije na kabini, imaš jedan tu, ja mislim da sam zaboravio da ga skinem s tih vrata. Imaš samo jedan, a? Ili samo jedan, šta? Samo tvoj ta vrata, vidim da nema tu. Gde? Pa tu, na štopom vrata. Otkud ovdje, Bog? Šta si ti tu radi? A nisi prijavio. Sine, vidi. Okej, samostalno. Pazi da ti kažem. Ajde ga navezi ga malo. Gore? Hoćeš nastaviti? Pa ne, baš na stanicu, ali reći ću ti. Tako, bravo. Ajde, tere ga sad da imamo da stane. I stane i više neće dole. Ja dole. Ja mislim da je to. Sad samo moramo još da dodamo 2 magneta za brojanje. Na ovdje. Tu. Nema peške. A? Pa. Ma vozi ga, šta peške, pa posle toga se penješ. Gde žuriš? Bilo ti još ništa, evo stavljam na normalno pa ćemo da vidimo. Može? Olabavio užad. Je li ima i kebana, jel? Ova dvojica što su... Da. Ova dvojica ni magnet ne znaju da skinu. Grčki slavo, da. Da nismo još neki magnet negde zaboravili. Da prebrojim, da. Baš. Čekaj. Mora zategne užad. Kako da zategne užad da vidim da nije spalo neko. Pazi, ide! Ne znam. Otvorio vrata. Igen. Šta je bilo? No, zabrljavio. Da. Vidim zabrljavio. Stvar otvaranja. Nema veze tamo. To ispisuje zato što je kontroler spor. Ajde dođi ovamo, probaj da ga probaš iz lifta. Čekaj, nemoj sad. Nemoj sad. Ajde, resti. I to je na E0. Stavi NC. I na jedinicu stavi NC. Da.
Trojku stavi na eno. Četvorka nema ništa. Kako petica? Petica mora da ima. Peticu stavi na eno. Kako nema? Mora da ima. Šta samo 3 imaš? Jeste, bravo, izvini. To je isto na eno. Da. Ajde, probam. Rešit ćemo. Moramo krenuti. Nemate, nije sigurno. Mora pomoći, sigurno da. Vidi. Dobro, ništa, učitali smo kartice. Eto. A izvadi neku da probamo sad. Može? Može. Pritisni. Recimo. Kontrola pristupa na tebe. Da. Ništa, to je to. Sad ćemo ovo da raskačimo i da sklopimo. Evo ovako. Ćemo da vidimo kako to najbolje da stavimo da se nije nešto poturi ovaj magnet ako nije. Šta nas briga. Nije to CRT televizor pa sad će da bude ljubičast posle. Da. Neće, a? Šta je sad? Pa i dobro što je dolje, ali što neće gore. Otićemo žute. Oto je dužak. Pa ti znaj onda koji je onda beli na žutu. Šta? Ništa, idući. Stisnuo si guzicu nešto. Idem na keca? Može, ajde. Se to, ko zna da je. I ne dimi samo. Šalim se. Pa nisam nije osjetio juče da sam sedeo na matici. Evo i ti sad da me pravdaš, znam ja. A lepo ti bilo. Kako nije? Šta je s tom? Sad nam upadne tamo nešto, on izleti. Skupljamo po javu. Ode vinča u vazduh. Da prekinemo. To nije ni Zašto to prekinemo?